Jako su bili sami. Znate da smo mi, kao Srbija, smo čak i uveli neke sankcije Republici Srpskoj. na Drini. I oni su svoju Republiku Srpsku u krvi izborili. Da im se ne ponovi genocid iz Drugog svjetskog rata. I treba im podati priznanje. Kakva je bila ta ofanziva na Banja Luku? To je bilo posle Oluje, je li tako? I tada je izgledalo da će i Banja Luka pasti. Jeste, ali to je bilo posle pada Knina. I tad je Milošević rekao Holbroku, ja politički ne mogu da preživim da padne, posle Knina padne i Banja Luka. Prema tome, ili ćete vi zaustaviti muslimansko-hrvatsku ofanzivu na Banja Luku, ili ću ja uvesti snage Savezne Republike Jugoslavije da priteknu u pomoć. I Holbruk je onda komandantu NATO-a, generalu Đulvanu, američkom generalu, rekao da dozvoli avijaciji Republike Srpske da poleti sa banjalučkog aerodroma i zaustavi ofanzivu preko reke Une hrvatskih snaga i dole muslimansko-hrvatskih snaga kod hidroelektrane Bočac južno od Banja Luke. I avijacija upravo sa aerodromom Banja Luka odradila posao i te su dve ofanzivne akcije hrvatsko-muslimanskih snaga slomljene.